U Beogradu nje nema. Seo je u taksi i dao adresu kuće njene tetke, uznemiren nesnim slutnjama. Izašao je pred kućom i obazrivo smotrio da ga ko ne ugleda. Stideo se i uviđao da će biti ismejan. Šta svet zna ko je pravi krivac? Ona im je poznatija nego on i držat će je stranu. Žene su uvek sklone da bace svu krivicu na muškarca. Brzo se penje stepenicama. Na jednom odmorištu otvoriše se vrata i izađoše dve devojke. Pogledaše ga začuđeno. Znale su ga. On ubrza. Osetio je da se one ne miču. Dopre do njega i šapat. To je Anđelkin muž. On steže usne. Bio je Anđelkin muž. Sa sprata mu prepreči put Kata, kućna pomoćnica Anđelkine tetke noseći veliki tepih koji je ponela da istrese. Gospodin? Uzviknu. Zar ste se vratili? Gde je gospođica Nada? Preseče on. Gospođica nije kod kuće, ali će brzo doći. Evo vam ključ, a ja moram da istresem tepih u dvorištu. On uze ključ i uđe u stan. Sobe su bile počišćene, parket izglačan, a Anđelkina soba zastrvena. On uzdahnu i sede na stolicu. Pritisnu ga nešto ispod grudi, steže u slepoočnicama. U glavi mu je kljucalo na jednom mestu kao da mu neko zabada klin. Užasavao se objašnjenja koje će imati sa tetkom. I ona veruje da je njena sestričina idealna. Obe su krasne. Ko zna kakvu prošlost ima ta matora? Zašto se nije udala? Pogled mu pada na sofu. Tu je stajala Anđelkina mandolina. Svirala devojka na mandolini i očaravala muški svet. A on se rastapao slušajući je. Bednica. Ni pipnuo je nije pre braka, a trebalo je ščepati i uveriti se da li je poštena ili nije. Kako mu se u sebi smela kad je drhtao pored nje i uzdisao savlađujući se. Njena slika na zidu smešila mu se. Hteo bi da okrene glavu, ali ga ona mami. Peče ga nešto u grudima. Usta mu se suše. Gladan je i željan nje. Voli je. Ne, nije istina. Između njih je ambis. Zvonce zazvoni na vratima. To je tetka. Čuje razgovor. Došao je gospodin. Koji gospodin? Gospodin Toma? Šta kažeš? Otkud on? Čuje zaprepašćen tetkin glas. A gde je? U sobi. Tetka požuri, otvori vrata, zastade iznenađena na pragu, pogleda da li je i Anđelka tu. Otkuda ti, Tomo, gde je Anđelka? Ne znam. Odgovorio je hladno, neosetljiv prema njenoj uzrujenosti i bledoći lica. Neće štedeti, neće uvijati. Tetka govori isprekidano kao da gubi dah. Pa gde je ona, šta to znači? Kako da ti ne znaš gde je? Šta se desilo? Ti nešto kriješ, govori. Ne uzrujavajte se, ništa nije bilo. Ona je živa i zdrava, samo je otišla od mene. Upravo pobegla. Ja sam mislio da je došla u Beograd, ali iz vašeg pisma sam video da nije. Tetka se sruši na sofu, bleda i unezverena pogleda. Zašto da pobegne? Jeknu. Kakav si bio prema njoj? Teško meni nesrećnoj. Bio sam korektan kao i uvek. Ali vaša sestričina nije bila korektna. Kako da ne bude korektna kad te toliko volela? Iz ljubavi se udala. Jedva je čekala da se venča s tobom. Verujem da je jedva čekala, jer je bilo potrebno da se venča. Samo nisam znao najvažnije, ono što ste mi i vi prećutali. Anđelka nije bila nevina. Izgovorio je to oštro, čak malo uvredljivo, jer mu beše dosta tog njenog prenemaganja. Ona otvori usta da kaže nešto, ali ostade bez glasa. Toliko je to zgranulo preseklo. Anđelka nije bila nevina. Pogleda ga zaprepašćeno i bezbornim glasom izusti kao da ne zna šta govori. Ja nisam znala. Sar moja Anđelka, kad je mogla? Ne, ne mogu da budem pametna. Glas je postade oštriji. Ama je listina to što govoriš. Pa to je dete uvek bilo pred mojim očima. Toliko sam muškarac da mogu oceniti istinu. Uostalom priznala i sama. A s kim je to učinila, koliko ih je još imala i kakav je bio njen život, vi najbolje znate. Ja ne znam ništa, Tomo. Izgovori ona ljutito. Ne znam, grobova mi moje braće. Bože, zar i ovo da doživim? Ali gde je ona sada? Prestravi se opet. Jesi li bio grub prema njoj? Da nije nešto učinila od sebe? Govori, preklinjem te. Ona je osetljiva. Ako si bio grub, možda nije mogla da pređe preko toga. Ona te volela, Tomo. Vidim da ću još ja ispasti kriv. Ona osetljiva i ja grub. A ne pomišljate na to da sam i ja osetljiv. Ne, Tomo, ti si dobar mladić, pošten i patrijarhalan. Čovek kakvog sam uvek želela njoj za muža. Ali ona je žensko, nežnije. I od mene je krila, nije smela da kaže. Ko zna šta je u očajanju uradila? Jao, Anđelka, Anđelče moje, jecala je. Ona se ubila, nije smela da mi izađe pred oči.
Mladi čovjek je stajao namršten. Otpočinje onako kako je nagađao. On je krivac, on je nju ubio. Pustio je ne da plače, a onda hladno izgovorio, uvređen što ne sažaljeva njega nego nju. Jeste njeno anđelče anđeo i kad je demon. Ja sam dakle krivac, reče ogorčeno. Boga mi tomu i ne pomišljam tebe da krivim, ali ni ti ni ja ne znamo gde je. Zašto da pobegne? Nešto se strašno dogodilo među vama. Ako smatrate da je stresno to što sam joj kazao da se vraćamo u Beograd, hteo sam vas da obavestim. Tako sam kazao u prvoj ljutnji. Možda se ne bismo vratili. Možda bih bio budala kao i ostali muškarci. Povio glavu i nosio jaram. Trpeo bih, ali među nama više ne bi bilo pređašne ljubavi. Ona je prvog dana unela laž u naš bračni život i nastavili bismo lažan život. To me razbesnalo. Zašto je lagala? Zašto je krila? A zašto je od mene krila? Ni meni se nije poverila. Nikad nisam posumnjala u nju. Vidiš kako mi stariji ne znamo današnje devojke. Ja sam već ostarila. Ostala sam u sedelica naivna i poštena. Ona je rasla pred mojim očima. Gledala se mi kao kap vode na dlanu. I ovo da mi priredi. Sedi, Tomo, molim te, umiri se, ispričaj mi sve pa da vidimo šta ćemo raditi. Zašto se nisi odmah obratio policiji? Možda se ubila teško meni, a onda i mene ubila. Mladi čovjek joj sve ispriča. Pa ako si je izgradio, nije trebalo da beži. Ja bih gledala da vas izmirim. Oprostili bismo je oboje. Ona je dobra, Tomo, Boga mi, ne znam šta da mislim, strašno mi je. Ne ljuti se na nju, oprostio je. Hajde da je tražimo zajedno. Trči u policiju, kaži sve. Znaš li kog dana je pobegla? Kuda je mogla da ode? A ja sam mislila da tražim penziju pa da živim s vama. Bila bih vam od pomoći, deco moja. A ovo se okrenulo naopako. Još ako je nešto učinila od sebe. Jecale, a Zet je govorio. Otići će u policiju i zamoliti da sve bude diskretno. A znaš šta meni pade na pamet? Da dam oglas preko novina, onako uvijeno, što samo ona može razumeti. Da pročita i vidi kakav mi je bol zadala. Shvatit će, vratit će se. Tom, ona se bojala kako će ja to primiti. Ali ona je opet moje dete. Ako ti ne možeš da je oprostiš, ja ću je oprostiti. Nemoj, Tomo, da je osuđuješ. I tebi je teško, vidim. Kako si snevao vašem životu. Čitala mi je tvoja pisma. Volela te. Neću da utičem na tebe. Tvoja volja, hoćete li produžiti život zajedno ili ne. Samo da je nađemo. Mladi čovjek ustade. Kuda ćeš? U policiju. Divno je otpočeo moj brak. Tražim ženu policijom. Zašto je pobegla? Eto, to me naljutilo. Izbrecnu se. I to me uverava da je imala više avantura u životu. Ništa je nije bilo lakše nego pobeći. Zar je to ljubav? Žena treba da ostane pored muža. Da trpi ako je krivac. Ne verujem više u njenu ljubav. Trebalo je da se uda, da nađe budalu. Lupio je rukom o sto, a tetka se diže, nežno mu priđe, pogledi ga po kosi. Umiri se, Tomo. Nemoj ti, ja ću ići u policiju. Imam tamo jednog poznanika. Ti ostani ovde, odmori se. Noća si putovao. Vidim da si iznerviran. Razumem ja tebe, ali bih voljela da i ti mene razumeš. Nas dvoje treba da je spasemo. Da je samo vidim živu, pa posle kako hoćete vas dvoje. Izmirit ćete se vi opet. Nemoj, moj dobri Tomo, da se ljutiš. Eto, plačeš i ti, a plačem i ja. Oboje mi nju volimo i ona nas voli. Poljubila ga je u kosu kao majka. Idem ja. Ne, ja ću. Vi dajte taj oglas. Hvala ti, Tomo. Zauzmi se za nju. Ona je siroče bez oca i majke. Sve smo izgubili u ratu. Jao, samo da je živa. Posle se vrati da ručaš kod mene. Ovde ćeš i noćiti. Lakše će nam biti da smo zajedno i da razgovaramo. Očajanje je obuze tek kad ostade sama. Strah od samoubistva nadvlada sve. Spazi njen penjor na vratima pa zagnjuri lice u njega. Plakala je i ljubila ga. Da li će ikad više videti? Ko zna kako je on grdio napadao, možda i tukao. Nije ona zabadava pobegla. Branila ju je, pa posle osuđivala. Eto, ona ostarila u devičanstvu, a zar je jednom poželjela ljubav, muškarca, brak? Da, ali to su predratne devojke. One su mogle živjeti u samoodricanju. Današnja mladež neće. Hoće život, provod, garsonijere. Da li je i Anđelka išla u garsonijere? Zar je izigrala njenu ljubav i sve žrtve? Smeće joj se i ona što je u sedelica. Svi se smeju u sedelicama. Niko je nije hteo. Plakala je nad svojom sudbinom, svojim samoodricanjem, svojim usedelaštvom. A potom bi nadvladala materinska nežnost. Videla je Anđelku malu, nejaku, njoj ostavljenu. To je njeno dete. Ona ga je volela, vaspitavala. Sve mu najlepše mučila. Ali život je oko nje, društvo je jače od roditelja.
Nisu oni sami u stanju da vaspitaju decu. Plakala je, išla po sobi. Malo se smirila, pa iznova ščepa očajanje, brisnula bi pomislivši da se Anđelka ubila. Sela je, napisala oglas i sačekala Katu. Ti postavi i napravi salatu. Ja imam posla, vratit ću se brzo, reče joj. A gospodinova strina bolesna, reče devojka. Kakva strina? Začudi se ona. Gospodin Toma je kazao. Jeste strina, priseti se ona njegove laži. Izašla je kao luda iz kuće i odnala oglas prijateljici u redakciji Lista. Sve joj je ispričala, jer nekom se mora reći, olakšati srcu, potražiti utehu. Prijateljica, udovica Ljubica naljuti se. Pa šta ako nije nevina? Zar zato da se ubije? A on mi je pa nevin. Koliko je ljubavnica do sada imao? To je muška sebičnost. Ja sam došla u brak nevina, pa me varao na svakom koraku. Jeste, valjda mi je rekao hvala što sam donela nevinost. Druge godine sam ga uhvatila u neverstvu. I tako kroz ceo život. Nemoj nadao da plačeš i sekiraš se. Neka je ostavi ako mu se ne dopada. Udaće se ona opet. Valjda je propala i nevaljala, pa je niko neće hteti. Učinila je pogrešku, ali nije nevaljalica. Anđelka je divno dete. A danas i ne znaš kako da shvatiš život. Moraš i devojke razumeti. Ne znaju da li treba da budu poštene ili nepoštene. Evo, u ovoj kući vidim jednu činovnicu. Idealna devojka, lepa i dobra, uzorna domaćica, pa je niko ne prosi. A druga svake noći dolazi kući automobilom, svakog dana donose se pokloni buketi cveća. Njena majka se hvali kako će je bogat udati. Udaće se zato što ide i lumpuje, vozi se automobilom. Vidiš, takva će uhvatiti muškarca. A jel tvoja Anđelka bila nevaljala? Čekaj, doći ću ja posle podne do tebe pa ću učitati tvome zetu. Te odmah da je vrati, to je nju uvredilo. Nije se ona ubila. Sigurna sam. Ona tebe voli, obožava te. Vidi kako si se izobličila, nemoj Nado. Zar si se malo isplakala u životu? Razložite Ljubičine reči, malo je umiriše. Zamolila je da se oglas već sutra objavi, pa pošla kući. Išla je kao zanesena ulicom, a julsko sunce je peklo, asfalt se razmekšao. Devojke prolaze bose, u sandalama, izvijaju bedrima. Muškarci se okreću za njima, dobacuju. Možda su sve one izgubile nevinost kao i njena Anđelka, a roditelji ne znaju. Jetka je i osuđuje ih, pa zatim opravdava. Sve to radi, muči se, pa ima pravo da traži život. Ali muškarci to ne razumeju. Oni hoće devojku čistu i čednu kao da je celog života sedela u bašti kraj ružičnjaka i uživala, zaštićena i besposlena. Njena Anđelka davala instrukcije, trčala s časa na čas. Ko zna na kakve sve ljude nailazila. Jedva se pela u stepenice. Glava da je prsna od bola. Bio sam u policiji i kazali su da će sve učiniti, reče Toma. I moj oglas izaći će sutra. Čekaj da se umijem. Strašno me potreslo sve ovo. Eh, blago onom ko umre. Ja sam se rodila da ceo život propatim,